Vi gledate emisiju Crno-beli svet sa Đorđem Vukadinovićem. Analitički, otvoreno i iskreno o Srbiji, svetu i regionu. Aktualne teme i kompetentni sagovornici. Na pravom ste mestu. Godine prolaze nervoznim korakom. Godine prolaze mi svojima. Ja dugujem jedno izvinjenje gledalcima prošli put. Emisija je trebala duže, morali smo čak i da seckamo, ali nadam se da je to kompenzovano kvalitetom izlaganja profesora Čedrana Čupića, ali trudit ćemo se da ovoga puta ipak koliko toliko stanemo u onaj termin. Dakle, ako ništa drugo, možemo biti zadovoljni što je ta emisija ponovo vratila i lansirala gospodina Čupića u centar medijske pa i političke pažnje i on je sada, među ostalog, imao i istaknutu ulogu u ovim protestima, govorio na skupu u subotu, gostovao u nizu televizija, tako da smo na neki način ga, kažem, vratili u žižu javnosti. Mog večerašnjeg gosta nije potrebno vraćati nigde, pošto je on već decenijama, ali da ne kažem četvrt veka, više ili manje u centru pažnje i političke i medijske javnosti i u tom smislu je iskusan, prošao sito i rešeto i gotovo nema funkcije, sem predsjednika Republike i patrijarha koju nije obavljao. Moj gost večeras i sagovornik i moj kolega poslanik, a pre toga sve i svašta, dakle, gradonačelnik Niša, potpredsednik Demokratske stranke, zamenik predsednika Demokratske stranke, ministar unutrašnjih poslova, premijer, predsednik DS-a, sam to već rekao, i poslednjih godina, kažem, narodni poslanik i predsednik nove stranke, Zoran Živković. Dobro večer. Dobro večer. Gospodin Živković, ovaj teško izredati ove funkcije i sigurno sam još neku preskočio, mogu još par tu negde da se pomene, ali ono što je bitnije od te neke funkcije koje ste obnašali jeste ovo što sada imamo, a imamo to što imamo. Imamo proteste na ulicama, imamo opoziciju u parlamentu ili van parlamenta, imamo autoritarnu vlast, imamo, evo, kao što rekao, četvrt veka i više od toga, ali četvrt veka ste dosta ovako vidljivi u politici i u javnom životu. I sad kad napravite neki saldo u tim ste godinama, iako niste stari, ali ste rano počeli, kako biste, evo sad kad biste morali onako sumirati u jednom, dva minuta ili par rečenica, kako biste sumirali svoj politički put, odakle smo pošli, sad, ne toliko vaš lični, mada naravno i lični, nego više srpski put kao društva, gde smo krenuli, odakle smo krenuli i dokle smo stigli? Ja sam se inače stalo interesovao za politiku i kad sam bio baš mlad u osnovnoj školi iz istorije, u gimnaziji, iz geografije praktično nije trebalo da odgovaram gradivo, jer su nastavnici i profesor posle u gimnaziji videli da ja to pratim šta se dešava, pa sam onda ja jedno u 15 dana imao brief od jedno 20 minuta gde sam pričao svojim drugarima na času ili istorije ili geografije o tome šta se dešava u svetu. Tad nije bilo domaće politike, bar ne da ja vidim kao klinac, ali je bio rat u Koreji, bio je rat u Vijetnamu, bio je rat na Bliskom istoku, razne stvari, evrokomunizam. Mene to jako interesovalo i prvi put sam shvatio da postoji politika i u Srbiji, naravno znao sam, nego da se desi nešto interesantno, je bio Milošević, osma sedmica, vreme pre i posle toga. I to je bilo stvarno strašno. Prvo je prva dinamika u politici koju sam ja mogao da vidim, jer pre toga je možda oko Titove smrti bilo nešto, ali ništa tako dramatično kao što je bio taj, pre svega, sukob u Savezu komunista Srbije, onda i u celoj Jugoslaviji. Nisam bio član Saveza komunista nikada, i otpratio sam tu osmu sednicu kao čovek koji kaže, za Boga, da li će ovaj da bude nešto u državi, ovo je ludak koji u svojoj partiji radi ovo što radi. Sa Bucom Pavlovićem, sa svim drugima. I tad sam počeo da se interesujem i za domaću politiku, donošenjem zakona o političkim strankama, o višestranačju. Meni je Demokratska stranka bila jedina koja mi je lično, mada moram da priznam da u početku je bila ideja i oko UIDI-a. Ali to je sad, i to je kratko trajalo.
Nebojša Popov. Nebojša Popov, njegov broj telefona sam recimo našao preko Gaje Kneževića u Sarajevu. Prvo sam imao njegov broj, pa sam onda našao Nebojša. U svakom slučaju to je propao. Rekao mi Nebojša, nađi u Nišu još dvojicu ljudi i osnivamo odbor. Nisam našao još. Našao sam još jednog tada. Ali Demokratska stranka je bila moj izbor. Teo sam da se učlanim. 1. aprila 1992. sam se učlanio u Demokratsku stranku pod Zoranovim pritiskom, odnosno pozivom. Sutra dan sam postao podpredsednik gradskog odbora ili zato što sam bio prepametan ili zato što sam bio sponsor. Verovatno zato što sam bio sponsor. Sigurno, nema sumnje da je to drugo. A već sledeće godine sam izabran za predsednika gradskog odbora, pa poslanik od 94. i tako dalje i tako dalje. Gde smo mi sada? Kao što rekao, četvrt veka, čak i više od četvrt veka. Pa prvi put sam, znači, prvi put sam formalno bio kandidat na izborima i postao poslanik 93. godine, znači više od četvrt veka. Naravno, to je sad će neko da kaže da treba da odu ti stari i da dođu mladi. Ja te mlade čekam, evo, već 20 i nešto godina. 7-8 godina sam bio van, 10 godina sam bio van politike, skoro 10 potpuno. Nije naišao niko mlad, osim ako se to ne misli na Vulina ili na tako nekoga. Oni su mlađi od mene. Marko je isto bio u Demokratskoj... Ne, Đurišić, Đurić, Marko Đurić. A, Marko Đurić, da, pardon. Pa Selaković, Nikola, povijete koliko je mladih. Bolje da ne prizivam te mlade. I gde smo mi sad kao država? Prošli smo kroz ratove 90-ih. Bojim se da nismo mnogo toga naučili kao društvo iz tih ratova. Zaboravlja se još jedna činjenica da smo mi 89. godine dobili ponudu da preko reda postanemo član Evropske unije. Evropske zajednice se to zvalo. Po tri uslova. Znači, danas imamo 303 hiljade uslova. Tad su bila tri. To su oni kopenhaški kriterijumi. Znači, da čuvamo svoje granice, što smo čuvali, da se poštuju ljudska i manjinska prava u načelu, da, i da postoji višestranački sistem. Samo to nismo imali. Pa su to odbili Tuđman i Milošević, odnosno Milošević i Tuđman, a posle 6 meseci su uveli višestranačje, ali hteli su da budu Tito. I jedan i drugi. Pa su shvatili da u Jugoslaviji mogu da budu dva Tita u to vreme. Kako je Tito postao Tito? Tako što je počeo rat. I u ratu je postao Tito, oni su počeli rat u Bosni i tako dalje. Ono što imamo danas, naravno da je situacija drugačija zato što je napredovao svet, tehnologija, zato što je tad se slušao još radio na srednjim talasima po negde, a danas imate informaciju kad god hoćete, ali imate i manipulaciju vrlo laku. I ja ne mogu da podnesem ljude koji mi kažu da je sada gore nego pod Miloševićem. Nije. Ali to što nije ni bolje pod Vučićem, to znači da smo mi 10-20 godina se vratili nazad. Jedini period koji, naravno potpuno subjektivno, ali mislim da ima tu i objektivnih činjenica u tome kada je Srbija stvarno išla napred, pravim tempom, u pravom smeru, to je bilo Zoranova vlada, vlada Zorana Đinđića od 25. januara 2000. godine do marta 2004. godine, poslednje godine, danas sam ja tu njegovu vladu. Ja sam vodio tu njegovu vladu, naravno bez ambicije da se poredim sa njim, ali mislim da smo tada imali politiku koja je dramatično vodila napred i postoje i statistički podaci koji to mogu da dokažu, istorijske činjenice. Posle toga, ljudi koji su opet bili sa tog demokratskog dela političkog neba Srbije, naravno da su bili bolji od Miloševića, naravno da su bolji od ovoga koga imamo sad, ali nisu radili svoj domaći zadatak. Nisu pravim tempom i u pravom smeru završili tranziciju. Ona se razvukla, pa je upala i svetska ekonomska kriza, pa su pomogli neki da se napravi taj satrap, ta nova radikalna stranka zvana Napredna. I mi danas imamo probleme koje smo imali pre 20 godina. Mi smo danas još uvijek država koja ima probleme 17. veka. Mi nemamo granice. Mi ne znamo gde nam je granica. Da li je na Prokletijama ili je na Kopaoniku. Mi nemamo granicu sa Hrvatskom. Nemamo granicu sa Bosnom. Ne znam da li imamo sa Makedonijom. Mislim da imamo. Ali to su... Imamo to da ljudi koji se bave novinarstvom rizikuju svoj život. Reći će neko svuda u svetu. Ne, ovde to ne može da se poredi sa tim. Imate ljude koji ako se bave politikom rizikuju svoj život pa mogu da dobiju za sad štanglu kao
Borko, u glavu, a možda i nešto drugo. Pa sam spocijem, Oliver Ivanović nije dobio štangu, on je dobio šaržer od 6 metaka. Naravno, ja sam do pre godinu dana, dok nije ubijen Oliver, ja sam govorio da je bolje sada zato što je... Što se ne ubija, što ne ubija. Zato što je Vučić kukavica, nije normalan kao političar, ali je uz to kukavica, što je bolja varijanta od Miloševića, koji nije bio normalan i bio je hrabar. To je najgore vrlo. Znači, on se uveo u ratove i ubijao svoje političke protivnike. Više ne mogu da kažem da se Vučić dramatično razlikuje. Njegov, i to sam rekao više puta i sad ću da ponovim. Odgovornost vlasti u Beogradu i odgovornost vlasti u Prištini za smrt Olivera Ivanovića su apsolutno pravno utemeljene. On je bio čovjek kome se sudi za stvari koje nisu pogrešno parkiranje, nego nešto mnogo veće. I on je morao da ima permanentnu zaštitu. Da li srpskih vlasti, zato što je Kosovo Srbija, da li privremenih prištinskih vlasti, zato što oni misle da je to država Kosovo, ali neko je morao 24 sata da brine o njemu. Da li se on žalio ili ne? Sve jedno. A on se žalio. On je rekao da mu prete. Rekao je to i novinarima, govorio je to i vlastima. Postoje snimci. Naravno. Tako da, sad ste svašta rekli, ja sam naravno pustio da izloži se teki vaš koncert, mada manje više ljudi shvataju i znaju što mislite, od 8. sednice pa do današnjih dana, tako da ne znam se šta bih pre reagovao, ali nisam to toliko ni važno, ići će na ovo svežije. Samo mala potvrda tamo gde se sigurno slažemo da se vreme promenilo, tehnologija je napredovala. Tu 8. sednicu koju pominjete i koju su svi zaboravili, koja je u velikoj meri izvor ili temelj naših zala i problema i naših raskoraka sa svetom, što god taj svet bio i ne treba ga idealizovati, ali postoje neki svetski ritmovi, kad smo mi nekako ispali iz tog ritma, jeste bio u velikoj meri ta 8. sednica, a koja je onda jednom nakradnim obrtom, hokus pokusom, malo te ne proglašena za jedan pozitivan, ključni, herojski, patriotski događaj u istoriji. Ja mislim, to je bilo višestruko štetno, ne zato što su oni gubitnici 8. sednice bili neki anđeli Božji, ali ja, po mojom mišljenju, to je, kažem, to su bili ljudi koji su imali tu klasičnu komunističku evoluciju, gulaš socijalizma, kod nas je to zao samopravni. To je ličilo na evrokomunizam. To je kombinacija gulaš socijalizma i evrokomunizma, negde između su bili. I praktično, kada je padao Berlinski zid, pali bi i oni, došli bi neke ne mnogo bolje demokrate, oni bi se vratili kroz možda 4 ili kroz 8 godina i to je otprilike taj put koji su druge zemlje iz ovog sovjetskog ili istočnog bloka prolazile. A mi smo napravili krupan korak nazad, bez obzira što su mnogi, da kažemo, intelektualci i političari, moje kolege, ja isto nisam nikad bio komunista, ali znam da su mnogi navijali, recimo, u tom trenutku za Milošića, jer im je delovao kao... Većina. Da, to treba reći. Znam sam ja sa, vidite šta se promenilo, sa tranzistorom, Philipsovim tranzistorom sam išao po fakultetu filozofskom i slušao, ono, osim sam gledao na TV-u, ali prethodno je bila neka sednica predsjedništva koja je bila, samo su izveštavali na radiju o tome u novostima dana. Ja sam čekao novosti dana da vidim šta ima na tom predsjedništvu CK, SK Srbije, da vidim kao slučaj druga Dragiše Pavlović. Sve kristi normalno, mislim, koji ti je đavo. I pamtim rečenicu, imam još svedoke, srećemo žive, sam rekao, verovali ili ne, ovde se rešava sudbina Srbije sledećih 50 godina. Ma ti si lud, ma taj 50 godina, ti čitav i tako dalje. Na žalost, to je jedna od mojih predviđanja koja su bila višestruko i jezivo tačna. Elem, ono sada što, po čemu ste vi, kako rekao, poslednjih godina najpoznatiji u parlamentu, to je nešto što je kontroverzno, mada ja ne vidim šta je tu zapravo kontroverzno, to je vaše, mi se ne slažemo u raznim stvari, ali to je jedan predlog koji ja uvek i glasam kad se nađem tamo u Skupštini, mada je to prilično besmisleno, jedna glasačka mašinerija to odmah odbije, naravno, ne želi da čuje i to ih jako nervira, onda posle toga poklope sa 3, 4, 5 onih replika i Marijana Rističevića i ostalih svinjarija koje se tu potegnu tim povodom. Dakle, to je vaš predlog da svi nosioci javnih funkcija, od predsednika Republike, predsednika vlade, ministara i, što je vrlo važno, narodnih poslanika, prođe obavezan psihotest. Dok su kandidati. Nekada budu izabrani. Da deo potrebnih dokumenata za kandidaturu je lekarsko uverenje o sposobnosti za zasnivanje radnog odnosa u državnim organima. Da, vi ćete to objasniti. Ali, dakle, meni se čini to zapravo
koliko jednostavan, toliko i genijalan predlog koji bi bar deo naših, ne bi rešio sve probleme, ali deo naših problema bi eliminisao, da svi kandidati, dakle, uz sve dokumente podnesu i to. Ljudi to shvatio kao što? Kao vic, ja osetio se Zoran da nešto kao ima neki tako. Nisam se setio, Zoran Đinđić je kandidate za svoju vladu prvo poslao na VMA, na lekarski pregled i fiziološki i psihijatrijski. I ko, znači svi su prošli, ali da je bio, znači nisam ja to smislio, Zoran je to uradio jedno, bez zakonskog osnova. Ja se ne šalim time. Ja mislim da i vaši gledalci, naši gledalci, ljudi u Srbiji vide da mi imamo predsjednika na nervnoj bazi, koji vodi politiku na nervnoj bazi. I ne samo politiku. Ima na YouTube, možda nađete jedan mali snimak gdje ga ja pitam kako ste predsjedniče, kako je vaše zdravlje. I pogledajte reakciju njegovog lica. Pa to nisam ja, naravno, nadležan da delim dijagnoze. Ali meni su mnogi ljudi iz sfere psihijatrije, pa čak i neki koji su bliski ovoj vlasti, možda su i deo ove vlasti, a specijalisti su toga, rekli dijagnozu. I to se složilo sa više mesta. Naravno, to nije prvi ludak koji vodi neku državu. Ja to mogu da kažem, pa nek dokaže da nije. Ja sam spreman da idemo zajedno, ne na poligraf, nego na jedno ozbiljno istraživanje. Hoće neki mi prebacuju vino, pa nešto. Ej, možemo da proverimo jetru. Nije to nikakav problem. Možemo da proverimo šta god hoćete. Dobro, ja bi tu pridodao i na narkotike. Da prođemo, ja imam dozvolu za nošenje oružja. To je zato što, i to daje policija, zato što je bezbednostnom proverom procenjeno da sam ja ugrožen. Ja mogu da biram, hoću da uzmem obezbeđenje ili da se sam branim ako treba. Živeti sa obezbeđenjem nije normalno. Ja imam dozvolu za nošenje oružja. Da biste dobili dozvolu za nošenje oružja, morate da prođete kroz ovo što ja predlažem da prođu svi kandidati za poslanike, ministre i predsjednike. I tamo vam prođete kroz jedan ozbiljan psihotekst. Ajde da se hvalim, tamo se i ocenjuje vrednost IQ-a, odnosno... Da, i koeficijent inteligencije. Pa neću da kažem da je preko 135, ali to neka ostane tajna. To niko neće, malo ko će verovati. Baš me briga, neka provere sebe. Ja nemam nikakav problem da se dokazujem, imam 58 godina. Znači, šta god da se radi u životu, to je već vreme kad nisi baš za penziju, ali... Ne možeš da sakriješ to što si ostavio iza sebe. 86. godine sam počeo da se bavim privatnim poslom. Nikad u životu nisam radio u društvenom sektoru, osim kad sam bio političar. Ali to ne smatram ozbiljnim poslom. Stotine ljudi je radilo u mojoj firmi. Radio sam sa celom bivšom Jugoslavijom dok je ona postojala. To je bio servis elektromedicinskih aparata i snabdevanje bolnica potrošnim medicinskim materijalom. Tehnomedic se zvala firma. Do pre godinu dana je stajala reklama te firme na Niškom aerodromu. Ceo jedan zid. A inače je stavljena tu 87. ili 88. godine. Šta sam radio u politici? Čekajte, dokad ste bili u toj firmi i od kada niste u firmi? Do 96. godine, kad sam baš zaglibio u politiku do ovde, kad sam postao zamenik predsednika Zorana Đinđića, već ne samo da nije bilo vremena, nego je pritisak vlasti bio takav da su mi podmetali sve i svašta. I ja sam ostavio firmu da ode u stečaj sa malim nekim dugom, čisto da ne ostane država, da je ne dam više nego što inače treba. Neko su rekli, idite, stečaj je bio namerni, ja sam dobio, bez da je bilo kome ostala dužna. Niti ja lično, niti ta firma. Od tada, onda sam, nakon odlaska sa funkcije predsednika vlade, osnovao prvo jednu agenciju, gde sam prodavao pamet, i to jako dobro, zato što velike firme strane vole da imaju među referentnim ljudima bivše predsednike vlade. U godinu dana vrlo pisao sam šta će biti u politici, u zakonske oblasti koje interesuje tu firmu. Onda sam počeo da uvozim vino iz Argentine i to je odličan posao, to je bilo fenomenalno i jako jeftino. I jeftino je i u našoj maloprodaji bilo. Pa sam onda rekao, čekaj, što argentinsko, je malo srpsko, pošto tad nije bilo dovoljno. I to je... Ej, sad stižemo, čuvene vinarije, čuvene vinarije. Znači, to je... Ne, tu smo već prošli priču o švercovanju bundi. Dobro, to sam... Da, švercovanju kokošaka vodom, recimo, i to sam čuo. Ne znam šta sve nije bilo.
Da nisam završio nijednu školu, ove godine mi je 40 godina mature, pa neka dođu da snime. Izvinjam samo nasreće, jedan simpatičnih viceva koji ste vi sami pričali o sebi, to je kao da zove neko telefon, tad još bilo, su ljudi se zvali na kućne telefone i kao javi se vaša supruga i pita kao ko je, kaže pa njegov drugi škole, kaže te vi ste lažete, on Zoran nema školskih drugova. To je vic koji se vrti u razinu. Samo da vam završim to, pošto ja ne bežim. Samo seko, umeđu nam se pojavili ekonomi koji stvarno ne imaju školske drugove ili drugove iz vojske ili škole, tako je taj vic više nije. To su laži do bola, znači evo sljedeće, sad je, u maja meseca je 40 godina mature, pa neka dođu ispred gimnaziju Bora Stanković da vide moje školske drugove. Višu ekonomsku školu završio, ima jedan poslanik, naš kolega, koji je profesor u toj školi, pa iz SNS-a naravno, pa nekim kaže. 83. sam završio tu višu ekonomsku školu, zato što tad je ekonomija bila dosadna na fakultetu, to nije bila, osim istorije, ekonomije, sve drugo je bilo neupotrebljivo u realnom životu, osnovao tu firmu, došli smo do vinograda. Ja, vinograda. Dobili, znači, vi ste bili bliski Vojislavu Koštunici, kad je bio političan. Ideološki, da. Da sam ja njemu bio simpatičan ikad? Ne, verovatno ne, verovatno ne. E, pa ja sam dobio firma gde sam ja bio suvlasnik, je dobila subvenciju za podizanje vinograda, od vlade Vojislava Koštunice. Dobro, ali to je bila koalicijna vlada, tu je bilo i ljudi iz G17. Da. Možda je bilo, nisam. Ja sam inače četiri godine pre toga oterao Dinkića sa mesta guvernera Narodne banke. Tako da je teško da sam i njemu bio simpatičan. Predsjednik države je bio Boris Tadić, da ne ulazim u te simpatije. Prema tome, teško da sam ja mogao da iskoristim bilo kakvu pogodnost. Svako ko je počinjao vinograd komercijalni i dan danas i tada je dobio subvencije, to je zato što tog proizvoda nije bilo u našem tržištu. Znači, ja sam spreman bio. Bio je čovjek u pritvoru 65 dana koji je potpisao rešenje o toj subvenciji. I pušten je i nije ništa podignuto protiv njega i on sad tuži državu opravdano. I nije jedini. I taj posao sa... Ajde sad kad pričamo o meni. Taj posao sa Vinovim i sa Vinogradom je uništila prošla vlast. Ne Vučić. Nego oni pre njega. Iz zavisti, iz gluposti, bez bilo kakve potrebe. Oni su me izbacili iz tog posla, isto su vodili istrage. Ja sam jedini političar koji je prošao kroz proceduru dokazivanja porekla imovine. To postoji, naravno treba se donese novi zakon o tome, zakon o poreklu imovine, ali ja sam prošao kroz nešto što se zove kancelarijska kontrola. To je zakon o finansijskoj policiji i finansijskom postupku gde vam i danas postoji mogućnost da vas država, da vas Ministarstvo financija, Poreska uprava pita otkud ti ovo, otkud ti kuća, otkud ti kola, otkud ti bilo šta i ne možeš da kažeš da ti je tetka ili ženina tetka dala pozemicu, nego moraš da dokažeš odakle ti svaki dinar. Ja sam to prošao dva puta. Jednom u vlasti Vojislava Koštunice, drugi put u ovoj vlasti. Prema tome može i treći put, ali pozivam i druge, evo i za vas, što svi ne prođu kroz, a ne samo da se ja hvalim da sam čist, nego da svako ima priliku da prođe kroz to rešenje. Mislim da je, evo sad i Vučićak najavio ovaj zakon o poreklu imovine, pa ćemo da vidimo. A on će, dok taj zakon bude donet, on će biti uhvaćen u pokušaju bekstva. Ne znam da li će da bude na aerodromu u Emiratima, ili će da bude na Prištinskom aerodromu ili na Budimpeštanskom zajedno sa ovim Makedoncem, bivšim predsjednikom, ali sigurno. Tako da ja verujem u dugu ruku pravde i ono što zameram pokojnom Zoranu i meni i još nekim ljudima koji su bili u toj ekipi, to je što smo popustili, što nije bilo tog 6. oktobra, ne osveta, ne ništa van zakona. Samo to da se kroz lustraciju, jer su oni krali na zakonit način, jer su takvi bili zakoni u 90-ima, kroz lustraciju budu pomereni svi oni koji su tada imali prljave ruke i prljav obraz. U moje vreme je donet zakon o lustraciji. Ja sam ga potpisao kao predlog zakona i poslao u parlament. Usvojen je u parlamentu.
Još jedna zamjerka vlastima posle toga. 10 godina. Od toga 9 godina nije bio Vučić vlast. Nije primenjen taj zakon. Ali imate važniji problem. To je zakon o poreklu imovine koji je ovde, pre 7 dana ovde sedeo profesor Čeda Ćupić i pričao je svoju sudbinu kako je on prošao. Upravo te vlade koje vi hvalite na svoj ustav sa razlogom ili sa više ili manje razloga, oni su ga za njihovog i za vašeg vakta, on je prošao kroz topog zeca. Ko? Čedomir Ćupić. Zašto? Pinga je razlačio, dao je neki, rekao je da je to nelegalna gradnja, da treba se sruši. Niko iz vlasti, to je on rekao ovde, ima snimak, postoji, nije uzeo ga u zaštitu. I gotovo niko iz vlasti ga nije uzeo u zaštitu. Sjetio bi se, profesor. A premijer Đinić je rekao da ga ne zanima što me pitate za tuču vrabaca u prašini. To je bila čuvena Zorana metafora, kako se vraci tuku u prašini. Možda da i tad malo drugačije se reagovalo, možda ne bismo imali ovo što sada imamo, ne bismo se žalili. Ja sam rekao šta je jedina zamerka pokojnom Zoranu i meni samom i drugima, a to je da smo propustili da urodimo tako. Znači, revolucija, makar ona bila plišana, makar ona bila mirna, demokratska, ta petooktobarska, ne može da se završi tako što ne promenimo ustav. Nego da se Koštunica terao da radimo reforme pod Miloševićevim ustavom. Oni izbori u decembru 2000. godine, nije trebalo da budu samo izbori, nego da budu izbori za ustav u Narodnu skupštinu. Da lustracija, ispitivanje porekla imovine, sve te stvari, budu ustavna kategorija. A ne da se mi sećamo da li hoćemo, da li nećemo, da li... Znači, to je, apsolutno prihvatam kao... Bilo je mnogo gorih stvari posle toga, ali to ne opravdava ni nas što nismo to uradili u tih nekih par meseci posle 5. oktobra. Onda ona čuvena ad hoc, onaj zakon koji nije bio zakon o poreklu imovine, nego je bilo, kako se to zvalo, neka vrsta reketa ili ekstra profit, neka vrsta indulgencija koje su profiteri kupovali, time plativši odokativan reket ili paušal, ajde da kažemo, paušal. Ne, nije bio odokativan, slažem se da nije, znači šta je bio problem? Problem je zato što su oni te privilegije gde su se obogatili, one su bile zakonite, zakonske. Jer niko nije tad sprečavao da Karić, Mišković i ne znam ko još budu uz primarnu emisiju. Da se za njih pravi primarna emisija. Znači, oni su na zakonit način, ali na nemoralan način došli do toga i zato je mora da bude donet takav zakon, jer ako ga tužite, on će uvek da kaže, tad je bio takav zakon. I tu nema, to je stvar koja nije mogla da se promeni, apsolutno niko ne bi imao nikakav povraćen položaj. Ali, na žalost, i ljudi ne znaju šta je lustracija. Lustracija upravo postoji zbog toga. Znači, lustracijom vi ne terate ljude u zatvor, nego zato što ne možete da ih oterate u zatvor, jer su radili po zakonu, vi ih samo sklonite iz javnog života. Znači, lustracija, kazna u lustraciji da ne možeš da se kandiduješ ni za jednu političku funkciju. Da, su sve stvari. Jedno je krivično gonjenje, drugo je... Taj zakon o ekstra profitu je u stvari bila lustracija na neki način. Dodatno oporezivanje oni koji su po zakonima iz 90-ih, lošim zakonima, odvratnim zakonima, uzeli neke pare. Da, pa bilo kako bilo, došli do toga da sve to što vi kažete i što ima nekih osnova i istine, sada vaši i moji kritičari, protivnici koji nas tretiraju kao neprijatelje tamo u parlamentu kada se pojavimo, oni potežu taj 5. oktobar i taj DOS kao podrazumevani sinonim svekolikog zla. Dakle, oni ne prave te suptilne razlike među vas, Vojislava Koštunice, Zorana Đinđića, Borisa Tadića. Oni to jednim potezom sve odseku i kaže dosmanlije. Vi koji ste došli, ne znam, 5. oktobra, vi koji ste opljačkali i upropastili zemlju. A sad da vam kažem, završavam. Vrlo je interesantno da ta retorika, i ne priča ni to slučajno, pogotovo za Aleksandra Vučića ne priča slučajno, pada na plodno tle. Dakle, ima nešto u nezadovoljstvu građana što onda prija njihovim ušima da čuju ovu vrstu optužbi paušalnih na račun 5. oktobra. Tako je, posebno onima koji su i danas biračko telo sa te strane. Evo da pomognem nekima. Znači, DOS je trajao do novembra 2003. godine. Ja sam predsedavao posljednom sednicom DOS-a. Postoji zapisnik. Bilo je posljedno to što su neki mangupi iz naših redova, iz DOS-a. Ne mislim tu na DSS i Koštunicu, oni su otišli ranije. 2001. Da, oni nisu hteli da sarađuju sa Hagom, pa su posle sarađivali.
Što ja mislim da je dobro. Što ja mislim da je dobro. Kao što Vučić i Nikolić nisu hteli Kosovo da daju, pa sad daju. Tako je, tako je. I mi smo imali posljednju sednicu, kad su ovi što su ostali, počeli da traže mesta ambasadorska, zamenička, direktorska, pare, poslove, ja sam rekao ne može. I vlada je tražila da budu raspisani izbori, a pre toga je DOS završio svoju istorijsku misiju i formalno. Prema tome, od novembra 2003. godine ili od izboru u decembru 2003. godine DOS ni formalno ne postoji. To za to ko je dosmanlija, ko nije. S druge strane, apsolutno ponosen na sve što je urađeno, nažalost, za kratko vreme. Naravno, tragična, najveći gubitak države Srbije je ubistvo Zorana Đinđića. Nije on bio savršen, nije on bio anđeo, nisam ja njegov idolopoklonik. Ljudi koji su sedeli sa nama u predsjedništvu Demokratske stranke znaju komu je uvek govorio apsolutno šta misli sa biranim rečima, ne uz psovke, ali ne ni posebno biranim rečima, ne ni uz hvalospev. Ja sam mu rekao da je glupost da pokušava da od Karadžića napravi diplomatu i ne znam šta, pošto je to, nije on išao na Pale zato što je nacionalista i šovinista Zoran, niti da bi jeo vola na Palama, nego sa dobrom namerom da pokuša ovog, citiram, ludaka, da ga prevedemo u diplomatu, da završimo taj rat tada. Posle 3 meseca ja ga pitam, ja sam se protivio tome, ja kažem, ti misliš da je sve ono, operativa, da je sve možda bude pragmatično, ima malo i filozofije, rekao, okej, ako je filozofije, tvoj posao. Pitan ga posle 3 meseca šta je sa misijom, kaže, nemoj da me... Drugo, kaže, šta je, predsjedništvo? Pa kaže, ono, tele u Beč, vo iz Beča, znači, ništa nismo mogli da uradimo. Znači, ponosan na sve te stvari, da je bilo malo više vremena. Da smo mogli da završimo prvi mandat, da je Zoran ostao živ, mi bismo izgubili izbore koji su nas čekali 2004. godine. Kao svaka prva uspešna, prava, tranzicijna vlada. Svuda na istoku Evrope su gubile prve izbore. Ali bismo se vratili. I zato smo mi 2003. godine hteli da završimo 3 velike stvari. Prvo sa Crnogorcima, sa Crnogorom. Očigledno da nismo mogli da ostanemo zajedno. Da se raziđemo na miran način. Kao Češka i Slovačka. Ko dva brata kad se mirno dele. Ne spavaju ni rođena braća u istom krevetu, ne do Bog, niti žive u ovoj istoj kući, nego svako napravi svoju kuću, ali žive normalno. Druga stvar je bila borba protiv kriminala i ona bi počela i da Zoran nije ubijen. Možda sad 15 dana kašljenja, jer je trebalo stvoriti sve uslove i pravosudne i ove bezbedonosne i trebalo je da bude izabrana vlada u kojoj bi ja bio ministar odbrane. Ne zato što nam vojska treba da se obračunamo sa kriminalom, nego zato što nismo znali u tom trenutku s čije strane je vojska. Mi iz Demokratske stranke tadašnje nismo imali sa vojskom praktično nikakav kontakt. I treća stvar je bilo Kosovo. Znači da ga mi... Jako Kosovo u tom trenutku ne proglašava svoju nezavisnost. Ne sme da pomisli na to. Ali ipak je praktično oduzeta teritorija, odnosno izgubljena teritorija u ratu, koja može da se vrati na dva načina. Ratom, da se mi vratimo pa da pobedimo te koji su nam uzeli Kosovo, a to nije UČK. Nije samo UČK, nego je to pola sveta i znamo kako smo prošli, kad smo jednom pobedili NATO pakt, kao što je rekao Milošević, ili da uđemo u pregovore koji će tada da budu najmanje loše rešenje, i to je bila ta ideja o autonomije, kasnije i podeli Kosova. Kako ne tumačite stvari, to kažem najdobronamernije, da hrpa, gomila, mnoštvo, kako hoćete, ili suviše mnogo, nedopustivo mnogo ljudi iz najbližeg Đinđićevog okruženja su sada okruženje Aleksandra Vučića. To je ono što čak ja to ne kažem da bi vas maltretirao. Dvojica, precizno. Dvojica baš iz okruženja. Čedomir Jovanović i... Ne, nisam to mislio na Čedomir Jovanović. I na Vesića. Ali tu je, Boga mi, Siniša Mali koji je bio visoki funkcioner. Evo idemo od imena. Znači, dvojica na koju sam ja mislio. Kažete koje su dvojice vaših, ja sam rekao koje su dvojice vaših. Su Beba Popović i Vesić. E, a ja mislim Čedomir Jovanović i Vesić. Da vam objasnim u kom smislu su oni bili u Zoranom okruženju. A dodajte i Sinišu Malu. Oni su, prvo ova dvojica su bili, zato što je Vesić bio jedan aparačik
jedan politički pitbull terijer, koga ako dobro navijete i date mu pravu koordinatu šta da radi, je vrlo efikasan. Samo mu ne daj da ima bilo kakvu vlast. Njegov prvi pečat u radnoj knjižici je savjetnik Saveznog ministra unutrašnjih poslova. Kod mene. I on i Šutanovac. Potpuno dva različita lika. Nisu oni... Bili su mladi tada, ono, trkači. Ali samo do ovde. Bez ti da mi nešto budeš pametan i da budeš genije. Zašto je on otišao na ovu stranu? Zato što je našao neku svoju motivaciju, to bi ovaj ga je navio, ali na pogrešnu stranu. Što se tiče Siniše Malog, ja nisam znao da to postoji dok nije postao gradonačelnik. A onda su mi rekli da je on radio u Agenciji za privatizaciju. Mislim da njega Zoran Đinđić nije video u životu. Direktor je bio Mirko Cvetković, ministar za tu oblast je bio Vlahović. I kad se ja to saznao, ja sam se obradovao. Zato što je Siniša Mali, moj garant, da je privatizacija koja je izvršena u Zoranovo i moje vreme, savršena. Jer je on bio zadužen formalno za sve te privatizacije. I za one 24 i za mnoge druge. Znači, niti Đinđić, niti ja. Mi smo politički možda odgovorni. Ali to da je to bilo legalno i kako treba za Sartid, ne zato što je to iz ove stečaja, ali za Lukoil, za... Duvansku industriju. Za sve duvanske industrije, apsolutno. To vam se također knjiži, znači. Ne, to su... To, ja sam... Zvali su me za par stvari iz specijalnog tužilaštva. Ja sam rekao, naravno, video je da to nema nikakve formalne moje odgovornosti, ali ja sam tražio da u zapisnik uđe da bez obzira što zaključuju da ja nemam nikakvu odgovornost, da ja mislim da je Sartid, prodaja duvanske industrije, prodaja Beopetrola, da su to savršene stvari u ekonomskom, pravnom i državnom smislu. I ako iko hoće ikad da me optuži za bilo šta vezano za to, ja ću biti ponosan da to branim i to možda se dokaže. Znači, najveći cirkus u privatizaciji i kriminal je bilo u vreme Vojislava Koštunice. Aj sad budite pošteni pa kažete koji je tad vodio ekonomsku politiku, što je naravno njegova odgovornost i da su njima komandu. Dinkić. G17. Tako je, ali nisam ga je. Ja sam tog Dinkića oterao, otpustio s posla. To ste već rekli. I samo još jednu stvar da vezemo. Za ti godinu dana ja sam oterao 3 ministra i 5-6 ljudi iz kabineta samo zato što se o njima pričalo da ima neke veze sa nečim. Znači, nikad nije dokazano. Iako im je suđeno. Znači, ministar zdravlja, ministarka saobraćaja, Rašić Vukosavljević, ministar, šta beše još jedan, ne mogu se sjetiti, poljoprivrede. Samo se šuškalo da on ima veze neke, Veselinov, sa nekim Izraelcima oko nek kap po kap sistema. Nije on smenjen zato što je njegov vozač zgazio ženu. Kakve veze ima ministar sa tim? Znači, to, nego zato što je bilo, pa evo podne ostavku. Svi su podneli ostavke, nisu sačekali da budu smenjeni. Janjušević Kolesar, znači suđeno im ništa nije dokazano. Ja sam rekao, momci, priča se o vama da ste loši i da ima ovo nešto. Neću, vi podnesite ostavku na mesto u kabinetu, posle se branite, radite šta hoćete, sposobni ste za posao, ne mora živite od ovog posla, ali ne sme da se priča o tome. E, vidite, gospodin Živković, možda je problematično i to što tako ništa nije dokazano, ali bili su stvarno frapantne stvari, to sa aerodromom, ja se sećam, Sinjušević, Kolesar, te afere, nabavke za aerodrom, ne čujene kašičice, ne znam koliko evra. Ne. To je Marija Rašeta Vukosavljević. Ja govorim o tom kompleksu tih afera. Samo još jednu stvar, to je bilo posle mene. Posle te to sve možda se vidi. Za vas istorija prestaje neki način posle vas. Ne istorija, nego odgovornost. Za neke stvari. Znači, dok ste odgovorni, odnosno dok ste na funkciji, posle toga... Ja uopšte želim oko toga sve nešto mnogo da povišem. I samo da bude jasno, nije Koštunica kriv za kriminalne privatizacije, pošto on nije bio obavešten o tome, ali neki njegovi ljudi jesu. Odgovoran je, svako je komandno odgovoran za razne stvari, ali onda ste i vi, Zoran Đinđić, odgovorni za nešto što, eto, ja držim pred sobom ovih 10 tačaka ugovora sa narodom, koji je potpisan i koji je DOS potpisao kada je ulazio u kampanju 2000. godine. Tu ima svega i svačega, nešto je ostvarano, nešto nije, ali recimo druga tačka, znači vrlo istaknuto mesto, a to je prosječno što ste onoga što ste li sada rekli, kaže da se pristupi dogovoru sa
rukovodstvom Crne Gore prekine blokada i da se otpočne razgovori o karakteru i funkcijama buduće državne zajednice Srbije i Crne Gore. Nije se tu pominjao razlaz, nego karakter buduće zajednice. Naravno, onaj formalni napravljen na kraju 2002. godine. Ne, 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 budu jasni. Mi smo i napravljeni. Pa jeste. I napravili to. Jeste, ali je napravljena tako da se zapravo raspala kroz 3 godine, jer Crnogorci nisu hteli. Zašto se raspala, to pitajte opet ove što su došli posle nas. A što mislite da ste vi i Đinjić ostali, da se ne bi Crna Gora otišla? Otišla bi. Ali na način koji je tako da bi se sad o tome pričalo kao o velikom uspehu srpske politike. Pa takvih uspeha mi imamo, ako je to uspeh. Ne, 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 ja se ne sećam. Prvo, ajde da, ako je to tema za danas, za 2019. godinu, možemo da pričamo i o tome. Pa nije, ali vi ste pričali iz 2002. Znači, Crna Gora je ušla kao nezavisna država u Jugoslaviju. Niti je osvojena, niti je ne znam šta na silu rađeno. Uvek je mogla da izađe. Oni su, to svako može da uradi u Evropi danas. Nego je zato što se nikome to ne isplati. Oni su otišli, šteta za Srbiju nula. Nula. Neki mi neko kaže koju štetu Srbija ima zato što je sad Crna Gora nezavisna država. Jel, ne volite Crnogorci? Pa nemojte idete na more tamo. Ima Grčka, ima Turska, ima gde god hoće. Ja nisam srećan zbog tog odlaska, ali slažem se da ste imali pravo. Ako volite, pa onda šta? Ja idem na jedno mesto u Crnoj Gori 35 godina. Ja ne idem. I nemam nikad, jedno malo mestačno preko puta Herceg Novog zove se Rosa. Od kad su otišli, naravno ne idem, malo nema veze. Važna stvar je, neke druge ličnosti su tu pomenute, pa ste i preskočili. Beo Popović, Čedom Jovanović. To sam ja rekao. Čedom Jovanović je jedan super talentovan dečko bio za politiku koji je vraćao svoj talent na najgori mogući način i juče mi je dobacivo kad smo imali konferenciju za štampu, tako i rekao sam u dečko, stvarno sam završio odavno tačka. Tako da više o njemu nema šta da se kaže, to što on radi to nema veze sa nasleđem onoga što je mogo da nauči pored Zorana Đinđića i mene. Nešto drugo ne zanima. Da li to ima veze sa opozicijom što on radi, a da li ima veze sa vama i Đinđićem? Ja to ne smatram opozicijom. Taj Beba Popović, njega je Zoran oterao iz svog kabineta kad se vratio iz Brazila, gde je bio na inauguraciji Luli, kad je Lula postao predsednik prvi put, jer je ovaj počeo da izigrava ministra u senci. I ministra, on je premijera u senci počeo da izigrava. Ne, to već malo teže. A onda je došao na dan Zoranovog ubistva, ja sam pitao šta će ovaj ovde, onda je bio Dušan Mihajlović rekao, pa da šta sad, bit će mnogo oko medija, mi nemamo ministarstvo, neka on za nas radi. Ja sam rekao, ok, dok traje vanredno stanje, dok traje Sablja. Dana kad je prekinuta, ja sam rekao, dečko, ti si završio posao. Onda su neki ministri hteli da daju ostavku ako on ode. Ja sam rekao, primam ostavke svaki dan od 12 do 3 i uvažavam i odmah aktiviram. I onda je on otišao i toliko o njemu. Posle toga je on radio za ne znam koga sve nije i radio stvari koje su bruka za njega lično. Zašto je on bio Zoranov izbor za PR-a? To je dan danas ne mogu da objasnim sebi. Najgori PR u istoriji Srbije je imala vlada Zorana Đinđića i u vreme kad sam je ja vodio, ali posle. Znači, sve dobre stvari koje su tad urađene su ostale nezapamćene. Zato što nije bilo pravog PR-a. Imate ovu koja je, kako se zove, direktorka službenog glasnika. Ona nije bila u toj stranci. Ona je bila kod Rasima. Ko još ima tu? Dobro, ali razumete li šta pitam? Jako mnogo, kad krenete po vertikali, strašno mnogo ljudi i to iz toga ešalona, dosadskog ešalona, naravno ima otpadaka iz DS-a, DSS-a i tako dalje, iz stranaka. Imate, ajde da ne pričamo iz DSS-a, ceo pokrajinski odbor, vojvođanski, da ne pričamo nekim drugima. Dobro, ali to je tema koja ne možemo od nje pobeći. Ali ja nisam siguran da su to najvažnije teme za današnji dan. Naravno nisi, ja sam... Možda da pričamo o svemu. Ne, pa zato što ste vi krenuli malo sve više od branački, što bi ste to rekli, ali to je logično od nekog koje je vodio tu vladu. Ja se ne bravim, ja napadam. Sve u redu. Ja sam za aktivnu... Kako... Ne, znači nisam za bojkot problema, nego za aktivnu borbu protiv problema. Sad dolazimo, eto, do onoga čime sam počeo, što sam najavio tamo na početku, a to je, eto, taj Čedom Jovanović koji ste to rekli za njega i juče šta ste rekli, koji mi je dobacivao, a danas ste u jednom tekstu od bivšeg savjetnika i bliskog saradnika Borisa Tadića, Nebojše Krstića,
ste i vi i Čedomir Jovanović pohvaljeni, da eto, u sve mane, vi najviše razumete se u politiku i najbolje poznajete šta je politika, za i koji drugih idiota iz opozicije koji nemaju pojma. Dakle, on jednom paketu neki način pohvalio i vas i Čedomir Jovanovića. A zbog čega se pohvalio? Zbog vaše skepse prema bojkotu rada parlamenta. Dakle, i to je zapravo pitan. Mrš. Ne, kuš. A izvinjam se. Dakle, kuš. Kuš, izvinjam se. Dakle, ja mislim da je to najblaži, onako da kažem, najintelektualniji izraz koji može da se iskoristi za to. Taj, ja sam bio mlad kad su se idoli i formirali i počeli da rade i onda smo mi zvali, aha, tu je onaj tršavi, to je bio Šaper, on je dobar, to je onaj pametni, lepi, to je bio Divljan, to je bio onaj što vozi tramvaj i tu je onaj glupi. Koji je inače odlično odigrao ulogu budale i glupaka u filmu Šest dana jula. Znači, ne sjećam se. Mislim, pogledajte film. Znači, nije imao potrebe da glumi uopšte. Dobro. I čiji je on bio posle savjetnik i da ne pričam ni o tome. On je bio savjetnik dva puta biranog predsjednika Srbije iz redova Demokratske stranke. Znate li što ću ja kažem? Da, znam, ali to isto nemojte sa mnom. Mi imate s kim da pričate. Ali oni to, mi to možemo kažem, ja ću vam reći nemojte sa mnom, vi ću reći nemojte sa mnom. Ne, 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 ali šta je bilo pitanje za... Ja sam bio protiv bojkota. E, pa to je tema. Ja mislim da bojkot jeste deo političke borbe. Naravno, tu nema nikakve sumnje. Ali ne završetak političke borbe. Ne glavna stvar. Mi imamo danas dva meseca se priča o bojkotu. Da li si za bojkot? To je manje sad, to je tema Vučić i njegove gadosti su manja tema nego što je to da li si za bojkot ili nisi. Onda mi se predstavljaju ljudi da oni govore u ime građana koji su na protestu. Niko ne govori u ime građana na protestu. Ni ja, ni bilo ko drugi. Sem ti građana sami. Tako je, ali među njima ima različitih mišljenja. Meni je duhovito da neki način bilo kao tamo bi, da se političar popne na kamion. Izvišno, bio bi izvišno. Ja sam dva puta nisam bio, jer sam bio van zemlje tada. Ja se s tobom ispozdravljao uvek kad dođem sa 500 ljudi, dok prođem kroz onu masu, slikam se sa jedno do desetak, dobijem tapšanje, pa niko mi nije ništa... Sigurno je da nisam najomiljenija ličnost u Srbiji, među političarima ili bilo kako, u bilo kojoj konkurenciji, ali meni niko nije rekao da sam ja tamo suvišan. I niko ne može da me pogleda u oči i da mi zameri jednu stvar. A posebno ne to, i tu sam jedan od retkih, da ne kažem jedini, od političara koji imaju duži staž od 5-7 godina, koji ne mora da dokazuje nikome svoj odnos prema Vučiću. I da nema jedan sekund da je neko mogao da pomisli da ja možda u tom trenutku razmišljam da nešto radim sa Vučićem. To je jasno kao da. To je tačno. Ali činjenica da dobar deo tih ljudi, ipak dobar deo, ne kažem sa svi, ipak kažu izađite iz parlamenta, dajte im legitimitet. Naravno da poštem, ali ja mislim da je to... Da sigurno da izađemo samo šta radimo. Imamo dve varijante. Ajde da kažem tri varijante. Imamo ovu sad varijantu. Gde je polovina poslanika opozicije. Bojkotuje taj parlament od početka. U smislu da ne dolazi na sednice, nikad nisu došli. Da ne navodim imena. Tamo nikad nema više od 20 nas iz opozicije. Iz prave. A ima 40 na spisku. Znači mora da ostane tako. To nije dobro. To nije dobro. Ja i još dvoje, troje da potrošimo 80% vremena opozicije. Ne da zato što smo mi alavi, nego zato što niko neće priča ništa. Imamo ne znam koliko predloga zakona. Znači to prvo ne valja. Znači to prvo nije dobro. Druga stvar je da izađemo, da kažemo bojkot i da ostanemo kod stanovanja. Da sedimo na stepeništu ispred Skupštine. Da idemo u park preko puta. Izvinite, ajde malo sad budimo realni. Je li ima to nekog smisla? Znači, ja sam za to da se borimo, a ne da bežimo. Bojkot je, po meni, bliži bežanju nego borbi. Borba je ono što smo radili jedan dan pre jedno, dva meseca, kada se bilo 20-ak, kad smo se dogovorili ko šta priča, znači, poludeli su ovi sa druge strane. Opravdano. I to treba da radimo svaki dan. Svaki bogovetni dan. I da ostanemo i noću. I da ako treba da se zatvorimo u sali, da pravimo sve...
pristojne, zakonite opstrukcije rada parlamenta, ne zato što smo mi protiv Srbije, nego zato što je taj parlament bruka za Srbije. To već liče na nešto. Znači, što ja hoću da kažem, a isto da se ipak slažemo više nešto sam mislio, da bi se da sam se tu nećemo složiti. I ovo stanje nije valjalo. Kako je dve godine, što je to ličilo? Ja sam samo posljednje dve godine. Ne valja to stanje nije ličilo. Ne, ne pričamo o Srbiji, sad pričamo o stanju parlamenta. Šta, bilo pre pet godina bolje? Pa ne svaki put je sve gori tretman opozicije, to je činjenica. Kao prvo, kao drugo, sve bahato sveća, bezobrazluk veća i tako dalje, prostora manje za diskusiju. Sirovinski sastav većine sve gori i gori. Znači, to je ostavilo jako lošu sliku, to je ostavilo jako ružnu sliku. S druge strane, bojkot imate, kad puk izlazak, imate opasnosti da to bude već od jedan dan ili dva dana, i svako čudo za tri dana. Treće, sve se neće mnogo potresti i uznemiriti, ovi koji ga podržavaju sa istoka i sa zapada. E, ali ovo što ste pomenuli, to jeste neki put kojim se ređe ide. Dakle, ne tamo da stojiš kao meta za omiživljavanje, nego da se i unutar hova, i unutar samog plenuma, kako kada, razne forme rade, da bi ljudi prosto videli o čemu ste radili. Neki će pljuvati, neki će reći šta pravite šegu, ali će neki se zapitati. Dakle, to već jeste nije nešto šega, što... Ne treba da uzimo tamo pa da pejamo ne, uz ne, gitaru. Pa ne, kao nego deba. Postoji, tačno se zna... Pa znači, šta smo radili? Čekaj, sam da podsjetimo iz sebe, iz odnosno gledalce, da je sad, kad smo svajali budžet na onaj skandalozan način kao što je to rađeno, sada skandaloznije nego inače što je rađeno, da su poslanici opozicije cele noći ostali ozbiljne kritike na račun tog budžeta iznosili. Dakle, to je bilo samo to. Prvo smo iskoristili ono malo vremena što imamo za ozbiljnu raspravu. U samoj sali. A onda smo to pokazivali i na neki drugi dan. Tako treba da radimo svaki dan. Ja sam rekao, ljudi, štraj glađu ako treba. Kao preteruješ, upalio se. Ne. Ja sam 96. godine pred lokalne izbore u Nišu kao poslanik. Nisu hteli da nam daju kontrolore na svim biračkim mestima. Sa još dvojicom kolega, poslanike, sa još dvojicom ljudi koji su bili iz opozicija, ne poslanice, ušli smo u izbornu komisiju. Seli, ja sam rekao, momci, mi počinjemo šta je glađo, dok nam ne odobrite što nam po zakonu pripada. Stavili su policajca ispred tih vrata, mi smo bili u komisiji. Da se ne biste hranili. Da ne biste, ako, sve je to okej. Okay. Dobro, i šta je bilo? Okay? Problem je što su, pa pristali su posle manje od 24 sata. A ja se nadam da će to da traje bar jedno 4-5 dana. Imao sam to jedno 5-6 kila viška. Da, i meni bi dobro došlo. Pa, ali je to uspelo, sad malo šala, ali to je uspelo. I naravno nije samo šta je glađo, ali i to treba da imamo. Ne da se tučemo, ni sa kim, ali ne da dozvolimo... Ova dosadna muzika nas upominje da smo ponovo prekoračili termin, nadam se da nećemo ga probiti skroz. Dakle, bukvalno poslednje pitanje, da li možete zamisliti, pisao sam to još neke goste, da li možete zamisliti Aleksandra Vučića kako šeta, kao penzioneri po Kalemegdanu, igra šak sa drugim penzionerima? Ja sam to njemu rekao lično i javno i ponovio više puta. Ja sam njemu rekao da je njegova budućnost Padinska skela. Može da šeta po PKB-u tamo i da kopa kukuruz, ili može da se leči u nadležnoj zdravstvenoj ustanovi, ili da odleži u zatvoru koji tamo postoji. Znači, ja Vučića zamislim kako šeta po Padinskoj skeli. U krug ili na neki drugi način, neka izabere sam. Mislim da posle ove emisije bliže ste vi i ja toj šetnji nego on, ali vidjet ćemo na kraju šta će da bude. Da vam kažem, nekoliko puta je raniji režim, i za to postoje zapisi u nadležnim službama, planirao i pokušao moju likvidaciju. Tako da, to da me neko uplaši na taj način, to je davno prošlo vreme. Vama hvala na gostovanju, vama, dragi gledalci, hvala na strpljenju i na gledanju. Mi se vidimo u sledeće utorka u isto vreme na isto mestu sa isto tako zanimljivim sagovornikom.